U toku su nominacije odabranih, ukućeni su bili podeljeni oko osoba koje treba da napuste Belu kuću, međutim prevagnule su Bojana Pavlović i Anđela Šparavalo koje su odabrani okarakterisali kao najveće monstrume. Nominovaću osobu koja je bezosećena, ne zna da se ponaša niti da bilo šta kaže, jako je pokvarena, čak nije izrazila saučešće Darinu, a to je Sneža Kušadasi, rekao je Ša. Nominovaću Luku Majčicu koji podbada sve redom i mnogo se uvukao u reality mod, rekao je Gašić. Drago mi je što sam od početka bio na Anitinoj strani u sukubu sa Matorom. Posle svega ovoga osjetio sam se pronađenim u Matorinoj izjavi da će svima da majku znate već šta. U petici, kada sam je upoznao, prva me je vređala oko odnosa sa roditeljima, a ispostavilo se da i ona ima loše odnose sa porodicom. Tako da je mnogo kontradiktorna i sujetna, nema potrebu da zaštiti svog prijatelja i da stane uz njega. Tu je pokazala svoje loše osobine. Tako da nominujemo nju, rekao je Bebica. Ja ću Anđelu da nominujem da bi je poslali tamo. Monstrum prema svima govori da će mi dete završiti u bolnici, tako da šaljem nju, rekla je Anita. Mnogi ljudi su skapirali vezano za Matoru, neću nominovati nju, ali juče je rekla jednu stvar Mileni da je svesna uvek šta priča, a onda se vadi kako ona nekoga nije upetljala u nešto i tako nije razmišljala u trenutku. Neko ko je iznosio budalaštinu o meni, ne da nema argumente i činjenice, nego samo pokušava da uništi sve. Jedan klasičan monstrum koji mrzi porodice i majke, tako da ću da nominujem Bojanu, rekao je Anđelo. Ja ću također Bojanu nominovati s obzirom na to da nije imala argumente za zaljubljenost u mene. Ja mislim da sam jedina osoba kojoj se sviđa, tako da se ja plašim zbog nje. Jedino se plašim da me ne ujede pa da ne dobijem sepsu, rekao je Đedović. Dakle, izglasane su Bojana i Anđela sa po dva glasa, rekao je Anđela.